Prelep dan, prelep pogled, evo me preko puta Kumbora. Dok sam bio u vojsci uvek sam gledao ovo brdo s ove strane. Evo prvi put posle 15 godina da i dođem na njega. Evo šta je ostalo od Kumbora. Nema ni traga da su tu nekad bile vojni objekti i baraki. Čak jedan veliki fudbalski teren je to bio.